Dobar dan, dobri ljudi. Slušate sadržaj koji nije ničija kopija. Hvala što nas pratite. gotovpetting.rs U Beograd, naš zavičaj, našu republiku, naš najglavni grad na glavni gradovi, naš spomenik na sve i svi. Dešava se jedna slava koja traji tri dana, a zove se Mutavi petak, subota i nedelja do 8 uveče. To je najlepša slava koja se drugčije zove predizborna tišina, a to je ono kad magarci utihnu. Ma milinkica. Leti patka preko Brnjankinog lada, nosi pismo iz Aleksinca grada. Pisao ga sam Srbobran Matić, rođen pesnik, ako mu je. Pa kaže u daljem tekstu ćiriličnog stihopisa: Bože sladak, kad vidim ćirilicu zaprepastim se, ko bivši brat krvat u Vukovar, ali ne podivljam i ne ide mi pena na ustašca. Pesma se zove Kravata. Baš žalim veliki broj kravata što stoje oko svakoga vrata. Najveće neznalice i buzdovani naši postali su odlični kravataši. Kada je veže prodata duša, kravata mora svašta da sluša. Psovke i uvrede, velike i male, upućene od uštogljene budale. Da samo imaju ruke, kravate bi se odvezale od muke. Tako skockani u oko diraju i mnogi im aplaudiraju. U svako društvo ih primaju, dame se u njih otimaju. Dama ima mudrost visoku, jer njoj je mozak u oku. Zamenila bi prosječnu poštenjačinu za uštogljenu prostačinu. Kod njih je, nažalost, od davnina bitnija forma, no suština. Onaj čija je glava zaslužuje, nažalost, kravatu ne zadužuje. Seljak bi možda pare skupio, pa bi je nekako kupio. Stajala bi mu u ormanu badava, jer ne zna od posla gde mu je glava. A i ako glavu nekako nađe, ne zna sa čvorom na kraj da izađe. Vunenu bluzu s pantalonama sklapa, žuljevita ruka s kravatom se ne uklapa. Kad dođe na šalter pred foteljaša, ne cene ga ko kravataša. Jedva uspe da se potpiše, pa još i na stoku miriše. A koji doprinos državi daju, trebali bi da im se klanjaju, da im daju podršku čvrstu i čuvaju ih ko retku vrstu. Kad ih ne bude više u grad da svrate, e onda ćemo jesti kravate. A, pogled. U posljednji trenutak, u posljedan, zadjan trenutak, stigo mi ovaj vapaj ili apel, pa kaže: molim produkciju da kazni ovog klošera i ološa raspelog, jer im je psovao majku i oca. Aj za majku razumem, ali otac mi nevin. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu. 15. marta 2014. godine, gospodnje, kad je svako juče bilo bolje od danas, svako prekjuče bolje od juče, svako nakjuče bolje od prekjuče, svako njekjuče bolje od nakjuče, svako njekjuče bolje od njekjuče, svako pre njekjuče bolje od njekjuče, a na zahtev jednog, jedinog, samo slušalca, u stvari dvojica, Miki i ja, ponavljam nešto što sam dovoljno uvod. Dakle, tačno 19. maja 2000-tucaste, to jest 2012. godine, gospodnje, ja sam vam preko ovi isti radio talasi govorio sledeće. Citiram samoga sebe, dakle, kradem samoga sebe, ide priča. E, ali pre priču. Sad ćemo da vam pustimo porno snimak, sve se vidi. Učesnici su Tarzan i Jane, doduše nema ton, ima samo slika, jer je Tarzan bio prizetku u džungli. A ja tebe tražim, ko ti počeo ovu emisiju, nikada dobijem te. Ulazi ženima u stomaku, bre. Mada se na radio bolje vidi nego na televizor, to moram da vam kažem. Ej, Rakio, Rako, ja te volim jako, ko te peko milione steko. Ajde, domaćine, da vidimo kakav si domaćin, kakvu si Rakio ispeko. Ajde, toka, živela stoka, rodila ti vinova lozica, bela pšenica, u kući sve muška dečica, u grad neka raspuštenica, za to ti ne znala ženica. Ajde, smo živi i veseli. Ej, žuta, ljuta, pa utrnje buta. Ajde, domaćine, živjeli, da se kljocnemo. Živjeli.
Razvile se ove internet arabe mnogo, ništa ne može da se zakrije, pa kako god se zakrije ni zoom, tarabe gusto kucane, redko da se gleda kod komšiju. I šta imaš, šta da se krije? Nisu ovo 90. pa da se pare kriju na kipar ili... Aj sad, nije važno. Ima koliko hoćeš ti poreski rajevi na ovaj svet. Dupe vam je zinulo za pare, samo pare, daj pare, evo vam pare, evo vam pare za vaše mašine, za vaše televizore, za vaše fonde, evo vam pare, evo vam pare, na, za publicivanja pare, pare! Dožo debil, ili ti lepše rečeno, imbecil moron, u glavu zafaten, ne pod libelu. Važno da je u stranku. Doš on u hipermarket i će kaže na prodavačicu. Dan, mandelin djankće, se nežem djakmu. Su prodavačice, kaže, izvinite, kaže, nisam se razumela. Djakće, čega? Se nežem djakmu. Da, kaže, opet vas nisam razumela. Prodavančica ona načisto zvonjena, ali u isti trenutak seti se ona da u magazin radi jedan sličan takav debil, imbecil, i on je član normalno. I kaže ona novog prvog da se čeka malo, ode u magazin, kaže novog drugog debila, kaže, molim te dođe vam da doslužiš ovo, ništa, kaže, ne razumijem, kaže, ja mora českom do mokri čvor ovo da olakšam bešikicu. I ovaj drugi će debil bez problem usluži stranku, ne celu stranku, ovog jednog što je došao. I sad vraća se prodavacica od ponapolje i će pita ovog što je uslužio ovog, kaže, abe uslužili ga? Pa kaže, jezim. Pa kaže, šta je tražio? Pa djang će se naši djangu. Oni ne pakuju artiju meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, za belci, a veprovi prasice pretvaraju nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci, čereci na rez, sa svem koske i bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice su u Leskovacu, Ivana Milutinović i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi, klin se izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković, telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina. Gazda Novica sa dva sina. I deda Zoran. Kad se to ostane bez teks, pa kad je dobar seks, a da bude još bolji da se više puta ponovi, tu je za vas Seksi Shop vaši snovi. I ima svašta da se nađe za stari i za mlađe, za erotičan donji veš, samo treba da ga istreseš iz novčanik, vrlo malo keš. Seksi Shop vaši snovi, u Beograd, tržni centar Banjica, telefoni 011-3670-756 i 069-3670-756. Imaju neveštačke seksi stvari ako vam se lični aparat pokvari. Crni, beli, tanki, debeli, da ti se žena s komšiju ne veseli. Tvrd, lakovan, diskretno, spakovan. Stiže u neprovidnu kesu na vašu kućnu adresu. Seksi Shop, vaši snovi, u Beograd, tržni centar Banjica. Telefoni 011-3670-756 i 069-3670-756. Sve ima na sajt www.vasisnovi.com. Seksi Shop, vaši snovi, u Beograd. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Halo, Mio. O, dobar dan. O, gospod Mio, evo Žile penzioner, pesnik, selo Gornja Koritnica. Žile penzioner? Selo Gornja Koritnica, inače pesnik, pišem pesme i tako dalje. Kakve pesme? Erotske pa, pesme? Pa evo, čućeš kasnije, samo da ti pošaljem, prvo da pošaljem pozdrav za moja dve najveće face na Dorćolu, za mog sina Duleta i Nikolu. Može, posto. I on, Mio, oni te svi pozdravljaju, slušaju, pozdravljaju.
Odojica Filipović, Nikolić, Bošković i Veljković. Hvala puno. I oni te svi pozdravljaju. Ajde, žele da čujemo pesmu. Evo, pesma se zove Ti najlepša ženo. A, Tomo. Kad padne noć i kad čovjek stalno sneva, ta žena mi je stalno u mislima, jer lepše od nje nema. Sve sam radio i nosio u duši, a šta mogu i ta ljubav se sruši. Bila si deo moga života, tiho si prošla kroz život moj, osadi mi rana na srcu i stalno mislim o ženi toj. Kad ostanem sam, kad me sustigne samoća, kad mislim da izbora nema, pojavi se u snu ona, moje sunce, ta najlepša žena. Sve oko mene počne da gori, srce treperi, a telo ubrzano diše, znam da čuda postoje, ali nešto mi kaže, to je samo san i te žene nema više. A pa dakle, Žile... Nio, gde ti kaže nešto, Žile, ako hoćeš da me saslušaš, samo ti upiše moje selo. Mi smo nekada najmanje selo, a pet sela je dolazio kod našu školu. Naša je škola 23. bila pored poti. Napravili smo festival 72. godine, zvao se Korubina. Niške navredne novine su pisale malo selo, a veliko čudo. Pa su dolazili gosti iz Vodinka, Miki Sibinović, Zlatko Pejaković, Kanarinac, Jasna Kočačić i tako dalje. Pa nas opština malo zatrla i tako nije bitno. I tako da se svi moji drugari, mi se ponedjeljkom, petkom se sastavimo u Palanci, susreti sela, ima nas desetak drugara iz raznih sela. Dobro. I svi te pozdravljaju. Hvala puno, pozdraviti njih, u stvari pozdrav za kompletno. I imamo jednog došljaka iz Slovenije, Vesko Sela Mokra, i on te pozdravlja. E, hvala, hvala. Za Janeza, hvala puno. Tako, Žile, da si mi živ i zdrav, pa se čujemo opet sljedeće subote. Malo si gubi veze. Žile, jel me čuješ? Spojem te, znaš za tog Miki je Bukavca kako ga zovu? Kako? Ubica ženskih srca. Slušaj, nisu daleko od... Nisu daleko od istine. Evo, Mio, da pozdravim Zaprasi kraj, selo Veliki Krčine, odakle je moj otac. Važi, bata Žile, svi su pozdravljeni. Pozdravljam i želim vam sreću u životu i vašim porodicama. Živ bio, pozdrav. Nekad već pominu Zaplanju, prelepa Zaplanja, ali postoje šumske vile. A ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana. Ispred Gardelicu, veliku kopasnicu, 4 km od stara autoput. Vila Jana. Sa 32 deluks apartmana. Mogu komotno da stanu 100 gosta, a sala za proslave možda primi čak gosta 300, a tu su i tri bazena gde je voda izvorski čista, ono za slikanje. Plus veliki parking. Vila Jana u Veliku Kopasnicu. Telefoni 063 344 480 i 065 2746 647. Dakle, zbog dušmani i oni znani i neznani, ovo je priča fantastičnoj Vili Jani u Veliku Kopasnicu. Raj za odmor i rekreaciju. Vila Jana u Veliku Kopasnicu. Telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Vila Jana. Jedno pitanje za svih. Gde tu ima obe tri? More četiri. Mala pomoć. Šta se rimuje sa Lal Vera? Pa Home Centar Vera. Carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutere, električnih skutera. Home Centar Vera. Sve za svi. U prodavnice 4 plus 4. 8 radnje da ih posetite, vreme je zadnje. U Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš. Preko put, glavnu poštu. Alal Vera. Home Centar Vera. Telefon 074 80 33 922. I došlo doba da se nešto moderno tera. Cela flota električnih skutera. 60 km vozenje sa jedno punjenje. Home Centar Vera. Carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Telefon 064 80 33 922. Home Centar Vera. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresi, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707.
Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, telefon 063 467 707. Neće pričamo za vakcine, za ovaj, za COVID i za pandemije, epidemije, za porezi, prirezi. Neće pričamo za vesele stvari, ono, kad ti stigne neki razum, ti momentalno ti se digne temperatura, ali to nije COVID, pazite, nisu to simptomi. To su simptomi od laki stresovi, ovako, kad vidiš za koga ti stigne za kuca na vrata. Zvr, zvr, zvr. Ne ste platili zadnje 5 godine, ti kaže, a dobro što mi ne ste doneli pre 5 godine prvi, pa posle pre 4 godine drugi, pa pre 3 godine treći. Ako sebere, pa kamatica, pa ono, u cepi. A ja ljubim u selo, pa vikam živa bila. Kaže, znači, COVID ovaj se ne dobija kad vam stigne račun, tad se dobija samo ripni pritisak, malo je onako udari crvenilo u glavu, malo temperaturica, da bome, ono, odumre pola. Niste to, pa šta sitnice. I tu ne pomaže respirator, nego bankomatije. Moramo da izvocirkamo ovaj vic. Se to se lepo kad evocirkamo, da iskubemo iz zabora, da i čupemo iz zabora. Da, kaže, čas iz srpski. I sad predaje učiteljica za buduće vreme, ono što bi se školske reklo, za futur. I sad navede ona nekoliko primjera i aj malo da se propitaju. Odmah se javi jedna bucmasta devojčica, ona inače uvijek se ona prva javlja. I kaže ona, ajde, kaže, ajde dušo, pa u Španiji letujem i letovaću. Bravo, bravo, bravo dušo, evo ti čista petica. Sad se javi jedan bucko, on se, isključivo se drugi javlja, uvijek drugi se javlja, kaže, vozim Mercedes i voziću. Bravo dušo, bravo, svaka čas. I sad dođe redna malečko dimljeno srpce, romsko ciganče. Ajde, kaže ti Elvise. Ustane Elvisić i kaže, jedem supu pileću. Cirkus M. Dešava se u šumu. To je, znate, ono gde su rođeni partizani i mesto. To je, nije džungla, manje, nešto malo manje, onako, ko džungla u Saksiju, tako da. Kaže, dešava se u šumu. Zaseda šumski apelacioni sud. Sudili nešto na krticu, jer je na turisti je pokazivala, sudili na krticu, jer na turisti pokazivala trticu. Znači, šalim se. Zabrljala nešto oko šumsku stranku koja je bila na vlast, vređala ga i tome slično, i odmah ga proglase za izdajnika i stranog plaćenika i osudi ga na smrt pomoću streljanje. I sad pita ga onaj što treba da ga strelja, kaže, jeli, kaže, koja ti poslednja želja? A krtica će kaže, saranite me živu. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu ko pčelinje sać, salo namješta, dic, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti i da se na licu mesta Evropa oseti, tu je za vas glanznom salon Dic kod bivši Jug Ekspres sa podno grejanje i sa restoran i samoperionicu za kolest 3-199-272. Dic, svi ko hipnotisani zure u njihove ugane garniture, kuhinje, sobe, jastuci, tepisi, a čak ne možda ga preskoči ni Rambo, njihovi najgolemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic u Leskovac, telefon 063-499-272. Među prodavnice nameštaja najhits. Salon Dic u Leskovac. Sad
kaže jedna pitalice, skitalice, ali to je, ono je pitalice, kaže Evropo, Evene, Evropo, Evene. Kako Hrvati kažu peder, stragoljub. A slušite ovo, kako se pažljiv leskovački peder obraća na svog dečka. Dakle, pažljiv, ono, divan, fin, kulturan. Kaže, dušo, jel da ga mažem cel sa gel? E, a kako se selski geovi dogovaraju za seks? Dakle, ne gradski, selski, kako se dogovaraju? Kaže, abe, bate, tinja li ti dinja? Ili zemka li ti cemka? A kako se dogovaraju selske lesbejke? Kaže, abe, seko, znojne li ti je stojne? Da je mala, nije mala i ne da se skockala, rešila da se mušterijima saradnju sjajnu i dugotrajno nalazi se u gornju jajnu. MP Đorđević širom otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese. Sa brendirano roštilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu, za odrasli dečicu i mora da probate najukusniju čajnu iz gornju jajnu. A sve to možda kupite u Leskovac, u ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nema škart. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu. Telefonom proizvodnju 016-286-834. A u prodavnicu 016-260-060, plus usluga pečenja i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari, ko što su jeli naši stari. MP Đorđević, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa MP Đorđević, u gornju jajnu. Ako ste rešili da sredite sve, i mole raj, stole raj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije, za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logos trgovine, plus boje i lakovi. Samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Nalazi se odmah preko put Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište preko put treća je preko put glavni ulaz u Pantelejsku crkvu, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018-45-69-77. Logos trgovine, plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobni, sigurnosna vrata i šrafovska roba. Plus svaki mesec akcije, stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov peleti, drveni ugljeni briketi. M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine. Sve za gradnju. Kupite u Logos radnju. I jedan poseban, specijalan pozdrav. A prvo kada stigne preko Mike, znači na Facebook šaljite Big Miki Bukovac, šaljite poruke preko Facebooka, Facebook li se kaže, Facebookva? Facebooka, za Facebookovac! Ej, Rakio, Rako, ja te volim jako, ko te peko milione steko, ajde domaćine da vidimo kakav si domaćin, kakvu si Rakio ispeko, ajde toka, živela stoka, rodila ti vinova lozica, bela pšenica, u kući sve muška dečica, u grad neka raspuštenica, za to ti ne znala ženica, ajde smo živi i veseli! Ej, žuta, ljuta, pa utranje buta. Aj, domaćine, živjeli, da se kljocnemo. A viva, viva, andere, andere, iha! Kaže ovako, Makedonija legalizovala marihuanu. Nov specijalitet, travče na gramče. Odmah da obavestimo, te pušionice što se otvaraju po Makedoniju ne odnose se na ono, nego se ne odnose se na duvanje marihuanu, na ovaj, dakle, svi koji osjećate, koji se osjećate neovisni, nego je to lek. Jer, da, kao lek, ako hoćete da se lečite s marihuanu u Makedoniji, šta će da procveta Makedonija? Pa oni
su imali makće na gramče, sad će da ima i travče na gramče, pa milinkica jedna, Bože što je. Kaže, raspravljali veterinar i lekar, ko je od njih veći stručnjak? I sad će kaže lekar, slušaj, kaže, ja lečim ljudi, to je mnogo teže i odgovorni nego da lečim životinjke tu neke, ono, a veterinar će kaže, da, da, kaže, al životinjke ne umeju da kažu šta im je, prema tome teže ovo mu je. I sad rastanu su oni i veterinar smisli kako da praktično dokaže ovu svoju tezu i napravi se bolesan i pozove ovog doktora u kuću, u kućnu posjetu, normalno, dođe ovaj, pita ga šta mu je, veterinar će kaže, sad pogleda ga lekar onako kratko, pa ga pita, kad se razboleo, a veterinar će kaže, i sad lekar vidi koliko je sati, spakuje se on, pođe na vrata i će kaže na veterinarovu ženu, kaže, evo vam ovaj lek, treba da pije dva puta dnevno po dve pilule. Ako ne uzdravi posle to, kaže, slobodno ga zakoljite. Još jedan poseban specijalan pozdrav za vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju, za Acu i Pecu i svi ostali vredni majstori tamo koji se nalaze. Normalno pozdravi za porodicu Bukovac, za Slavicu i Bratislava. I još jedan pozdrav ide u Leskovac za majstor Miloša i njegovu porodicu. On je inače automehaničar i nema koj auto ne ume da popravi, a odmah blizu njega, što rekao moj prijatelj i brat autoelektričar Vlada Ilić, zvani Vlada Genije, gde su mladi, kaže, tu je i šala, a i abortusi. Pozdravi za njegovi unuci, mnogo vredni. I sad je premijerno pesma, normalno, ko će drugi, Malo malo se zove pesma, Keba i Sandra Aleksandrova. Ovo nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, cirkus M. Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac. Ovo je čarobni pendrečić. Čarobni pendrečiću, čarobni pendrečiću, s tobom sve sile mraka i haosa izlečiću. Abrakadabra, ciribu, ciriba, ciribi, ciribiri ribčiki, hokus pokus džokus, Samanta fokus. Odži planela, Anderson planela, čorbica gusta u Moniki na usta, povliju dudinke i srpske merlinke, od semke tišeci, mesto bureci. Stigao mi jedan viberpis ili viberpis od mog prijatelja brata Bucu. On je inače držao najbolji kafić u Niš, a Dut u podzemni, pa kaže brat Buca. Cirkus M. Dešava se u jednu taze renoviranu zgradu što se zove škola. I će pita učiteljica malečko romsko ciganče, da li ti znaš kad se kupuju jagode? A cigan će kaže, kad komšija nije kući. Pa jeste, ali batali malo, jer ja... Za kuću i na masu. Precizno bušenje i sečenje bez kršenje. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Od 15 do 800 mm. Firma Dijamant. Super bušku i super secko za beton i telefon. 065-99-00-300. Dijamant. Super buško i super secko za beton i telefon. 065-99-00-300. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosigačici, nove folije za plastenici. Bane Komerc.
i nešto novo, najnovije i jedino u Srbiju. Prva domaća trosnojna folija do 14 metra širinu sa najskuplji belgijski aditivi Ampacet. Bane Komerc. Dakle, telefon 016-294-821 i još jedan 296-821. Dakle, nešto novo, najnovije, jedino u Srbiju. Prva domaća trosoljna folija do 14 metara širinu sa najskuplji belgijski aditivi Ampacet. Bane Komerc. Kumarevo odmah dole skova. Dakle, ni desno ni levo, već pravac u Kumarevo. Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Ovo što ću vam sad kažem, vi slobodno širite na sve strane. Gde je to carstvo dobre hrane? Na vašu sreću radi svaki dan Prestiž restoran u Leskovac. Apetit će odmah da nas skoči, jer tamo se de duplo i sa usta i sa oči. Profi konobari i kuvari su glavna faca, uvek se sve u glas, u slas i glas pojede, ništa se ne baca. Prestiž restoran u Leskovac, telefon 066-255-150. Ambijent prelep, prostor ima baš dosta, tako da komotno stanu do 130 gosta, a završava se i restorana Sprat sala i ogroman parking. Pogledajte njihov sajt, ali uživo je lepše nego na fotke. Prestiž restoran sa renome. Pa izvolve, u Leskovac, telefon 066-255-150. Prestiž restoran. Da se ne bi prazna slama mlatila, ko ima najkvalitetnija i najlepša kupatila, istina je, tu nema laža, najbolja je keramika Leskovac, vaša kućna plaža. Sve za kupatilo, kupatilo za svi. Jedini proizvođač u Srbiju i u bivšu Jugoslaviju. Keramika Leskovac. A da li možda se podigne ceo grad na njivu? Može ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest. Da nema više živci, kidanje i tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Samo ga pozovite na 069-60-60-60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćef ti pesak, ćef šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest. Palivene betonske kocke, original kao Lego se ređa same, palivene cevke za šahte i septičke jame. Pešić Invest, telefon 069-60-60-60. Pešić Invest, sve za građevine. Ovo nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, cirkus M. Da. A, dobro. Ide ti to preko Romanije. Ojka, može li to malo brže, kaže ti to nešto sporo? Aha, može, evo, sad ćete vi čuti to. Trči ti to preko Romanije. Ojka. A ovaj vic svojevremeno su mi ispričao mi jedan od blizanci. Oni su imali automehaničarsku radionicu u naselje Rade Žunić. Sad su u Nemačku, pa nema ovde. Ne, ima lebac, ima kako nema lebac, ima ko poraniš ujutru, tako. Kaže ovako, došli slon, žirafa i kokoška kod Boga. Šta je bilo, pita ga Bog, a slon će kaže. Kako, šta je bilo? Pa kaže, napravio si me s ovoj surlu i ovaj kljove vika, pogledak šta ličim, svi mi se ismejavaju me, ne mogu da... A Bog će kaže, a ne služi li ti dobro ta surla, a? Kaže, ne mora se saginješ dok paseš travu, možda dofatiš plodovi od drveće, kupaš se sa nju, kaže, kad ti, ono kad ti vidi kljove, pa niko ne sme ti priđe, jel tako? Pa tako je, kaže, tako je. Pa... A žirafa će kaže, a pogledaj mene, kakvu si mi šiju napravio, kaže.
pa svi sice baš od smanje. Pogledaj me, gledaj gušija kolika, ne mogu, rolku ne mogu nađem da kupim. A Bog ti kaže, a kad je suša i nema trava da se pase, a ti samo, možda si dopatiš liči od granke i a, na drveće, jel tako? Pa kaže tako, ako Koškeć kaže, slušaj, s mene nema zebancija. Ili smanjuju jajca, ili mi povećavaju dupe. Ako želite da imate gurmansku uspomenu trajno, svratite u etno kafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Rolovana junetina, rebarca, mućkalica, repovi, ribice i čorbice. I kad jedan put odete tamo i probate jela sva, ta će vas tera da dođete pa. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. Telefon 064 1083 915. Znači, da bi u gušu ekstra domaći specijaliteti metno, tu je Dušanov konak kafana Etno u Donju Jajnu. Sve je kod njih vrhunski i prvoklasno, sočno i slasno, a ima je da se popije, da se pun stomak umije sa original domaća vina i rakije. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. Telefon 064 1083 915. Dušanov konak u Donju Jajnu. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Od 15 do 800 mm. Firma Dijamant. Super bušku i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant. Super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. I da iskoristim priliku da pozdravim pozdravili Pepija bre Miki, nisam, kako moglo da mi se desi, dakle nisam pozdravio Pepija, nisam, Pepija iz Grajevca nisam, a evo da se ispravimo, kako si Miki, kako i rekao mu da pozdravim koga smo, mog prijatelji brata Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inoče proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki se još nije oženio, međutim vrućko pritro palo. I da pozdravimo svi u Pirotu, Šraf Shop, to su Mara, Mali, Miloš, Miljan, Marko, Nadice, Đole, Jovan i Dačac Cerevac ili Cerevče. I pozdrav za Bati Ljubu, Mikicu i Bata Salet. Poruči na svi Todori koji su u Hlinu, Niš i Leskovac da čuju kako kozav reka. Se čuše me. Todore! Moram još jedan put. Todore! I da pozdravimo Ivana Cvetkovića iz Mijajlicu ispod Radan planinu, lovca na jazavci i još po nešto. A tamo su i Marina i Boban Bočko. I poseban pozdrav za Ranđu i Ranđu u Leskovac. To su tatko i sin, pa još pčelari, pa još dobri ljudi. I da podsjetim žene vole oficire i podoficire. Mi petokrake i časnoga krsta, kad slušam Cirkus M, otvorim se tri prsta. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ivan Kulić, preko puta mene Miki Bukovac. Miki li? Ma da. Miki je zlatan, blago majci su ga rodila. Cirkus M. I sad stigli neki oglasi, pa teško vreme, pa ljudi mora da radi. Pa evo, da bom evo, housemajstor i Leskovca, pa evo, kaže, čuvam žensku decu od 18 do 28 godine starosti, ovo je šifra, babysitter. Evo ponovo, kaže, čistim po kućama, šifra lopov. Prodajem vrhunski prerađenu hranu, šifra STR debelo crevo. Ova je najjač, kaže, prodajem se za 120 dinara, šifra evro. I specijalan pozdrav za mog prijatelja i brata Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi.
Deki je tu blizu, vrućko, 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 Deki, bata, Deki. I specijalan pozdrav za Goricu, svima znanu kao Gocka i Petrija. Pa za Gordanu, dve Suzane iz firmu Nelva Suleskovac, koja ga i čven brend Deda Vasa. Mnogo ima veze sa Dunje i ostalo voće, a tu su i muški. Glavni tehnolog Čeda, pa onda Aca, Jovica, bata Kole Kazanđija, Maja Čerka na Petriju i gazdanenko što pravi najbolje slatko Dunje. Šta je sad napravio nešto sa suta? Ma milinkica jedna. Volim cirkus M nego lebac da jedem. A, stigo jedan SMS, kaže, u potpisu i Saško. Znači kako lepo i neobično ime, ono, Saškasta, Saško. Pitalice, skitalice. Kaže, kako se Leskovčani kunu, kako se kunev u Beograd kad su tamo, pa tamo se kunev, kaže, da Bog da se ne mrdnu odavde. Kaže, kako se najlekše otvaraju ostrige? Znate, ostrige, to su one školjke. Kaže, staviš ostrige pred televizor, uključiš bilo koje programe od televizije sa nacionalne frekvencije, malo sačekaš i ostrige sa me počne da zevamo do sad. Koje tri slatke reči ženu dogleda utakmicu na televizor? Donesi mi pivo. Kaže, šta je to kontejner? Švedski sto za penzioneri. Više volim cirkus M nego lebac da jedem. Tošo Šiše, rodom iz Šišince, pa je emigrirao u Šišavu zbog međuljudski odnosi. Inače se deklariše kao pripadnik na takozvanu legiju alkoholičara, ubice na alkohol, pa kaže u daljem tekstu drhtujućeg tipkopisa. Dobar dan, ovde vaš alkoholni operator. Obaveštavam vas da vaša dopuna jetre ističe večeras. Ljubozno vas molimo da dopunite vašu jetru sa dopunom od 0,5 litra ili 1 litar. Ukoliko dopunu izvršite večeras do 23 časa, imate pravo na specijalni popust od 1 litar, besplatno. Za sva bliža obaveštenja kontaktirajte našeg alkoholnog operatera. Zahvaljujem što ste nas koristili, vaš Jelen Hor. Baba Bocka, što poruke Bocka, baba Docka, Docka, baba Docka. Kaže, Mio, živi, zdrav mi bio, evo sam ti, izbockala porukice bez naočare, jer me unuci naučili slepo kucanje, tako da mogu da gledam omiljenu seriju na televizor. Selo pročešljeno, baba zagorela, s originala naslov, sekula se ženine i ljado je da način, stvarno bože, tog sekulu, samo menja ime, ono, sve isto sekula, ali menja ime, ono, pa da bom. I kaže da bockam porukice, no me, baba, no mi pametni telefoni da klizi s prsona, da se klizim, da se šličkam po telefonu, no me, baba, ću padnem, pa po koje posle? Kaže, eve ti pročitaj ko ćeš, hoću, baba, docke, hoću, ko pa neću, kaže. Priča Lala na jednog drugara južnjaka. Začitali se etikete u kafanu i sve će kaže, Lala, kaže, ja kad ustanem, podmirim stoku, pa onda opkoračim sosu, onda pomuzem kravu, pa opkoračim sosu, pa popijem malko vode, pa opkoračim sosu. A ovaj nas je, pa koliko bre ti to opkoračuješ sosu? Pa šta ću, kaže, kad spavam do zida. Cirkus M. Evo cirkamo. Da iskubemo iz zaborav, kao dlaku iz nos, ili dlaku iz bikini zonu. Zamoljen sam da ponovim. Dešava se u šumu. To je ono mesto gde su se rodili partizani i četnici, bez Nemci, ali zbog Nemci, i dolazi medved kod zeca, sav skrhan u depresiju. I će kaže na zeca, zeko, ti si, brate, mnogo, kako da se izrazim, ti se... Brate, razmnožavaš ko lud, onodiš ko blesav, kaže, oću i ja, molim te, kaže, objasni mi kako to. A zeka će, jedeš li šrgrepu? Ne. Matori,
I sad ufati meda, pola godinu je dešar garepu i ništa, seks nikako. Ode opet ko Zeku. Zeko, druže moj, pomagaj brate i ja, pa jedeš li šargarepu? Jedem. Rezanu na kockice? Ne. Matori. I sljedeće pola godine jede meda šargarepu, rezanu seckanu na kockice i opet ništa. Ode kod Zeku, daj Zeko, brate, kaže, molim te, pomagaj. Pa jedeš li šargarepu? Da be, jedem bre, pa razbivam. Seckanu na kockice? Da be, na kockice. Sa grašak? Kakav grašak? Matori. I sad meda ufati, pa još pola godinu jede šargarepu, seckanu na kockice, pomešanu sa grašak i opet ništa. Upao on još u tešku depresiju, ono već god. Ode kod Zeku. Zeko, druže, ja te bre branim od vuka i lisicu, a ti mi ova koza hvaljuješ, a? Prolazi si bre godine, nemam decu i kaže, a Zeka će, jedeš li šargarepu? Jedem be, Zeko, seckanu na kockice, seckanu na kockice, sa grašak be. A kecaš li ti nešto? Ne. Matari. Kako si mi, kako? Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila, zna ceo Niš, a boga mi komšiluk ostali jer nudi isključivo originali. Original GM GM, vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Original GM, prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčana, B10, telefon je također original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ, plus specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik. Elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilja i ba sve sa roštilja. A šta je specialitetno ovaj restoran? Ekstra dugačak će vam devački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće. Plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka. Pa divljač, pa najbolj ovčak kobasica u gradu. Dakle, svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinu Konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 mjeseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, Acu i Seka Sanju. Znaju oni šta je ne manje. Telefon 065-47-87-257 i akcija. Svaki dan gotov ručak domaće jela za samo 150 dinara. Telefon 065-47-87-257. I pozdrav za kuvarice, Slađu, Snežu i Slavicu i najkelnera profesora za dualno obrazovanje Bata Gradeta. Ćete još vrlo, vrlo kratko da slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Vi ste jedan voditelj, saslušajte moje reči. Slušaj. Vi ste jedan voditelj nezamenljiv. Vi ste jedan voditelj koji se više ne rađa. Vi ste jedan voditelj koji govori sve u stihu. Vi ste jedan voditelj koji ste svaku osobu nasmejali. Vi vredite za 10 voditelja. I takav voditelj više neće postojati. Što rekao Džej, mrak, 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 pao mi na oči, ali svetlo su vaš dom će odmah doći. Bela ko Bela tehnike, mali kućni aparati. Pored prodavnice u Niš, Vranje, Vlastince, Bori, Aleksinac, prodavnica svetlo si stigli u Leskovac. U Bulevara Slobodjenja 171, odmah preko put Maderu. Toliko su jeftini od svi da svi kupuju kod njih. I nikako neću uštediti ako samo kući sedite. Zato pravac u prodavnice svetlost. Vredi da se uštedi. Neka deo svetlosti uđe i u vaš dom. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tačno u dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Od 15 do 800 mm. Firma Dijamant. Super buško i super secko za beton. I telefon 065-99-00-300. Dijamant. Super buško i super secko za beton. I telefon 065-99-00-300.
prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad 063 467 707. Cirkus M. Vi ćete još stvarno vrlo, vrlo, vrlo kratko da slušate emisiju Cirkus M. Kaže Indija, COVID-19 statistika. Zaraženi 91, preminuli 7. Dobili batine 114.390, odvaljeni od batine 538.675. Naša svetinja, manastir Sveti Đorđe, poznati kao manastir Temska, nalazi se na 15 km od Pirot. Savetujem vam da odete tamo, samo to i mir Boži. Tamo se anđeli brinu o svemu, naročito o vašem zdravlju. Monahinje manastira, po čudesnom receptu ruskih monahinja koje su došle tamo posle oktobarske revolucije, prave meleme za lečenje psorijaze, protiv opadanja kose, proširenih vena i mnogih drugih bolesti. Koristim priliku da pozdravim majku igumanu Efrosiniju, sestru Boženu i oca Leonida. Ako želi da sazna nešto bliže, slobodno nek pozove jedan od ova tri broja 064 98 27 689, 065 26 73 673 ili 010 371 315. I mic po mic, ili što bi rekli ove snajke radodajke, tako li se Miki beše, snajke radodajke, snajke radodajke, šlic po šlic. Tu stvari, tu su snajke radodajke, starlete gumenjajke, dole pokošene i orošene, a i starletani vazelinom podmazani. Dođemo mi do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogu da cirkus liše i da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za si Opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi, Konstantinov konak Nevinik i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komerc, u Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, da vam život, mislim, seks bude još bolji i da se više puta ponovi, tu je za vas seksi shop vaši snovi. U restoran Prestiž, u Leskovac, apetit će odmah da vam skoči, jer se tamo jede duplo, i sa usta, i sa oči. Braća suptilni milicajci, sestre puptilni milicajke, radar efendi, radar hanume ili još i kamermani snimaju, što bi rekao deda stavra Ciceron, kod su nas preci pravili spendreci. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi za gušu u Navalina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Nemoj da vačetka vara, najbolje je Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Buše i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Diamant, vredi da se uštedi, neka deo svetlosti uđe i u vaš dom. Bez foliranja, oni su broj 1 za asfaltiranje, asfaltna baza Profi Put. Ako želite da imate gurmansku uspomenu trajnu, svratite u etno kafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Braća Dimljeni Srbi, sestre Dimene, Srpkinje, Sunčani, Kvarcovani, Preplano, Đaljev, Gavenin, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prava bio. Lično mislim džum da alkohol ne rešava problemi, ali s drugu stranu ne rešava gini mleko. Širo mi otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđeviću, Gornju Jajnu. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera, među prodavnice nameštaja Najhits, Salon Dits, Uleskovac, sa restoran i samoperionicu za kola, najljepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana, u Veliku Kopašnicu, 4 km od star autoput,
Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete na kitu, tek pa na tutku ili na tutci. Sad ima koliko hoćeš jahaći tutke. I odavno smo postali brendu naš Cirkusland. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talacovi, na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare, štrcamo na sve strane, ždrcamo. Ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šljiskamo, potliskujemo, ušljiskujemo, rašljiskujemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a da bismo bili internetsantni, u trendu, urbani, in, cool, gotivni, vibe, ono da blejimo, a ne da smo smor i fake. Mi bre ne twittrtljamo, mi twittrtimo, twitterorišemo, facebookarimo, instagramatišemo, cvrčimo ko cvrčci, jer smo odavno zajebali mrave. Dobri ljudi, dobrodošli u srpsku reality životinsku farmu i što rekao deda Pejča zvani Freud. Ljudi su mnogo čudnovata bića, svaki sa svakog kraci preplića.